mi kao pozorište imamo 12 predstava koje se bave raznim temama koje se tiču dece. Mogu da kažem da imamo jedno fantastično iskustvo što se tiče reakcije dece na sve naše predstave. Mi smo pre 3 godine prvi put gostovali ovde u Pirotu sa predstavom Štrumfovi i Majka priroda. I mislim, to je predstava koja može da bude baš kao primer te interakcije i saradnje i reagovanje dece na predstavu. Šta smo mi hteli tom predstavom? To je jedna zanimljiva predstava, ekološka predstava. Mi da smo uradili ekološku predstavu, običnu ekološku predstavu, to dece ne bi bilo zanimljivo. I onda smo hteli jednu vrlo bitnu temu koja se bavi ekologija je jako bitna, mislim, očuvanje životne sredine i svega. Hteli smo deci da prenesemo i približimo na njima najprihvatljiviji način. I zato smo uzeli poznate likove i onda smo neke stvari koje nismo hteli da im pričamo, nemoj to da radiš, nego smo hteli primjerom da im pokažemo šta treba, a šta ne treba. I to je ono što mi kao pozorište se trudimo da uradimo. Znači da deci primjerom pokažemo. Ne da ih učimo na silu, ne da im govorimo je ovo valja, ovo ne valja. Ne, nego vidite šta valja i vidite šta ne valja. I šta je bitno? Bitno je da oni učestvuju, da oni dođu do rešenja. Naravno, mi smo iskusni, mi mnogo radimo sa njima, pa to rešenje nekako ih navedemo da oni shvate šta je pravo rešenje, ali rešenje oni donose. I to je, mislim, suština bavljanja pozorištem, barem naše. Sve naše predstave su edukativnog karaktera, trudimo se da stvarno negujemo tu edukativnu crtu u pozorištu, jer ima vremena za četvrti zid. Shvatit će oni kad krenu da gledaju ozbiljne predstave, mislim, kad porastu, četvrti zid i da vire u tuđe živote. Ali mislim da mi kao umetnici, ako se bavimo decom, moramo da znamo zašto to radimo. Nije sve zabava. Možemo kroz zabavu da probamo da nešto prenesemo. Pa ako jedno dete shvati, da nije lepo baciti papir na ulicu i u reku, onda smo mi nešto uradili. Eto, to je naša suština i mi se time bavimo. Ova predstava, Čarobni bunar želja, isto obrađuje lepe teme. Lepe teme, imamo jednog izrazitog negativca i uvek se trudimo da imamo pozitivno i negativno, da bi deca videla šta je pozitivno, a šta je negativno. I svaki naš negativac ima svoje neko opravdanje. E sad, neću sve da otkrivam, ali mogu da kažem da opet, mnogo nam pomažu deca da taj negativac na kraju postane pozitivac.